majka kuca mi moja. Ja sam žuta. Žuta ti malo kuće majke. Što nje bre kuće ovako kaosu? Je li? Sramota. Ostavi vas dva dana, ne dođem i vi napravite propast ovdje. Dođi ti vamo sređe na kuću, što sve ta tvoje sređivanje. Milice, molim te, okreni se, pogledaj ono što je ova devojka lepa, što je stavlja durlin, što stavlja durlin na usta. Šta je ono tako? Lutko moje lepo, ostava. Kakava mi je. Šta je ono dole, pitam? Pa ja sam sredila, ali džade. Šta si sredila? Pa džade. Koga lažeš? Ja sam sredila, kako nemaš potrebe da me lažeš. Pa i kakav je se dopera na to liči? Ja mislim, sredio se. Gde bre? On ima legla. Šta je sa pilićima? Broko, ja sam sredila ovdje. Ti se bre malo da priča sa... Kaži, 24 sata nije bilo hrane. Hrana je dobijena danas. Sipana je voda, žabe, bili su gladni. Krupni su suše za ovaj mali prostor. Nastavi. Jel imaju vode? Imaju vodu. Pa njima je tu toplo, jer i tu treba da bude. Ali kruku mi ne možemo da spavamo. Super, Baša. Pa vi ne spavate onako. To nije vezano za nas. Vi ne spavate, ja vas gledam celu noć, niko ne spava. Broka ima leglo. Moj se. Ima leglo. Jeste, jeste. No, no, stavite se. Gledajte, žite po krevetima, kuće na njoj. Ima da podnosi. Saberite se malo bre, vidite gde se, šta se bre, ovo narod gleda. Ovo nije za gledanje. Ja ne mogu više da idem i da se... Juče je naša bila glas, pisa, misla, da li se kuri pili. Da, da. Da, da. Ona se mnogo uplašila zato što ima mnogo ljudi. Joj, vidi. Joj, kuću. Gdje vam je vođa? Treći put mi. Kako me svi da ga diraju? Ovo je greota, ko vas drži ovde, ovako. Ovo je nastaliće. Kuće nastaliće. Za vas znam, ne treba ništa, samo uživaj. Znaš šta ovo liči, bro? Šta bre? Pa ispod kreveta bre, zmije će da se zapati ovde. Prljaktine ima kak... Pa vi će se podaviti u sopstvenom prljaktini ovde. U sopstvenom kršu će se podaviti. Vi ste ga sakrali. I ove kutije da vratite. Alo! Ove kutije da se vratu tamo da im je mjesto. Ja ću prvi puta da dovedem ovde. Jeste čuli šta sam rekao? Ove kutije da se vratu tamo u sandu. Ko? Ko da se vrati? Ove kutije odavde. Tamo da im je mjesto.